Zdravo svima. Zašto je kompatibilnost tajni sastojak uspešnih odnosa? Kompatibilnost je bitna za rad i život u harmoniji. Danas obrađujemo ovu temu. Ostanite do kraja i unapredite i ovaj aspekt života. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam učenje doktora Grabavoja radi postizanja potpunih ciljeva. Dakle, naša današnja tema je kompatibilnost, rad i život u harmoniji. Imali smo još dve teme koje smo obradili. Jedna je bila psihološka kompatibilnost, a druga je bila seksualna kompatibilnost. Danas radimo kompatibilnost kao jedan opšti pojam, odnosno koji se odnosi na rad i život u harmoniji. Za svaku od ovih vrsta kompatibilnosti, a ima ih još, nije samo to u pitanju, ima i neka grupna kompatibilnost, još različite vrste koje je dao Grabovoj. To se nalazi u knjizi Psihološki brojčani nizovi, knjiga broj 2, knjiga nije prevedena, data je na prevod pre 100 godina, prevod još nije došao, a mi umeđu vremenu smo odlučili da knjige više ne štampamo, nove knjige, tako da eto ja ću vam davati brojčane nizove iz ove knjige, pa ih primenjujte i postižite rezultate, jer zaista rezultati sa brojčanim nizovima se postižu jako brzo ukoliko ste već stekli veštinu upravljanja, a čak i da nemate veštinu upravljanja, samo da verujete u Boga i u sebe, vi ćete u rekordno brzom vremenu sve postići. Novo je online praksa, prijava je još danas i sutra, radimo preko Vibera ili Vibera kako hoćete, radimo svaki dan u 21 sat radnim danima i vikend je slobodan. Zašto je ova praksa važna? Pa da bi rešavali svoje probleme i zadatke brže i da biste brže ostvarivali svoje ciljeve. Primetili smo da mnogi dok su na obuci raduju se, bude im super, kad odu sa obuke onda krenu da piskaraju, da ne mogu sami, da im treba podrška grupe. Zaista podrška grupe je izuzetno snažna i daje vetar u leđa. Ukoliko ovaj projekat bude uspeo, a uspeće zahvaljujući nama ili neće uspeti zahvaljujući nama, dakle, ukoliko budemo želeli da održimo ovu grupu na dugi vremenski period, onda ćemo daleko brže svi dobijati rezultate, unositi u kolektivnu svest 100% rešenja, tako da oni koji dolaze posle nas će dobijati to daleko brže. Neće trebati da upravljaju ni 3 meseca, ni 3 godine, već će dobijati rezultate za 3 dana. Ali je potrebno da se velika količina raznih rezultata, da se unese u kolektivnu svest na određenom području i da to bukvalno isijava u morfološko polje 100% rezultat. Dakle, uplata za 3 meseca je 100 eura ili 1,1 euro dnevno, možete plaćati mesečno po 50 eura, možete ući kad hoćete u grupu, možete izaći kad hoćete, u smislu plaćate 1 mesec ili 3 meseca, pa onda nećete da budete tu uopšte ili idete negde na odmor mesec, dva, tad nećete plaćati, znači plaćate onda kada ste tu. Kako će to izgledati? To je redovna praksa i plus moji snimljeni materijali samo za vas. I pitajte ono što vam nije jasno iz pređene materije. Dakle, molim vas, nemojte da mi dolazite na praksu pa da očekujete da ću vam ja objašnjavati seminar o vaskrsenju. To neću ni slučajno. Objasnit ću vam zašto. Zato što je pre svega ta obuka vrlo kompleksna, zahteva minimum 3 godine drugih obuka da biste došli do nje i da biste razumeli materiju. Dakle, na pitanja o tome neću odgovarati, a na sva ostala pitanja koje budemo prešli, koje se tiču zdravlja, ljubavi, finansija, ekologije, makrospasenja svih, rešavanja ličnih zadataka,
svakodnevnih, to ćemo raditi i to temeljno i podržavati svakoga kome je potrebna baš hitna pomoć i upravljati za pojedince. Dakle, prijave idu na +381 60 725 2929. Start je 1. aprila 2024. To je večeras u 21 čas. Prvi susret je uvek uvod kada želim da se upoznam sa svima, da vidim šta je gorući problem, na čemu treba da se radi, jer onda ja radim kasnije i samostalno na aparatima doktora Grabovoja PRK1U za rešavanje tih zajedničkih problema koji su gorući u celoj grupi. Obično je to zdravlje i kao što sam rekla, idealan partner i norma finansija, pa onda ide i sve ono ostalo. Porodični odnosi, ali porodične odnose već svrstavamo u paket ljubavi. Dakle, da nije bilo ljubavi, ne bi postojala ni porodica, tako da mi je to negde u tom delu. I možete se prijaviti i dogovoriti se za uplatu. Dakle, u 21 čas je upoznavanje i još sutra ćemo krenuti sa uvodnim delom, pa se možete prijaviti danas ili sutra. Da se mi vratimo na našu temu, kompatibilnost predstavlja ključnu ljudsku sposobnost da zajednički deluju i uspešno rešavaju izazove koji zahtevaju koordinisane akcije i visok stepen međusobnog razumevanja. Ona se ogleda u našoj sposobnosti da pronađemo zajednički jezik sa drugima, da gradimo mostove među različitostima i da u harmoniji sarađujemo prema zajedničkim ciljevima. Bilo da je reč o ličnim odnosima, radnim timovima ili čak tehnološkim sistemima, kompatibilnost omogućava fluidan protok ideja, efikasnu komunikaciju i produktivnu saradnju. Ova veština je od suštinskog značaja u svetu koji je sve složeniji i međusobno povezan, gde je sposobnost da se radi u timu, razumeju različite perspektive i prilagodi se promenjivim okolnostima ne samo poželjna, već je i neophodna. Kompatibilnost nije nešto što se samo po sebi podrazumeva. Ona zahteva otvorenost, empatiju i neprestanu volju za učenjem o drugima i o sebi. A kako mi učimo o drugima i o sebi? Pa učimo kroz svoju dušu, učimo kroz međusobne odnose, učimo kroz ujedinjenje sa Bogom, učimo kroz upravljanje, koncentraciju, postizanje ciljeva. Kroz kompatibilnost mi ne samo da pronalazimo puteve ka zajedničkom uspehu, već i obogaćujemo svoje međuljudske odnose, stvarajući tako bogatije, ispunjenije životno iskustvo. Šta kaže Grabovoj, šta je to kompatibilnost? Već sam vam rekla da u ovoj njegovoj knjizi Brojevi za psihološko normiranje ima popriličan broj vrsta kompatibilnosti, ovo je opšti pojam. Doktor Grabovoj kaže kompatibilnost je ljudska sposobnost da rade zajedno, da uspešno rešavaju probleme koji zahtevaju koordinaciju akcija i dobro međusobno razumevanje. Brojčani niz je 549917 Ovdje da sam napravila pauzu u govoru, a na ekranu vidite razmak između cifara 7 i 2, tu ćete videti sebe da ste u potpunoj harmoniji u vašem životu i radu sa svima koji vas okružuju. Dakle, već znate šta kaže Grabovoj za naš posao, da je važno za svakoga od nas da mi volimo svoj posao, da se ne radi posao koji se ne voli, da volimo svoj posao. A ako imate nekompatibilnosti u smislu rada sa kolegama ili sa šefovima, koristite ovaj brojčani niz
i svakako im šaljite sfere sreće, ljubavi, norme finansija i postavljajte u njihovu hipofizu ili im dajte direktno u ruke ili postavite na glavu. Vibracija koju vi njima šaljete će učiniti vrlo brzo da svi ti odnosi uđu u harmoniju, ali mora se upravljati. Ništa se ne dešava samo od sebe, jer vi ovde ne samo da strukturirate svoju svest na kompatibilnost, harmoniju u radu i u životu, već i svest drugih. I sve se to onda uspostavlja na jednom daleko višem nivou, a to je odnos ljubavi i poštovanja. Dakle, mi se sada svi razvijamo samo u tom pravcu. Sveopšte ljubavi, sveopšte empatije i sveopšte pomoći. Da jedni drugima budemo uvek na usluzi, faktički da sve što radimo, da služimo drugima radi višeg cilja, a taj viši cilj je stvaranje raja na zemlji i kao što znamo, makro spasenja svih i harmoničnog večnog razvoja svih. Kada radite sa ovim brojčanim nizom, možete gledati cifru po cifru sa leve strane udesno. Možete gledati sa desne strane ulevo, cifru po cifru, od sredine levo ili desno ili levo, kako hoćete. Možete gledati ceo brojčani niz odjednom. Uvek ga gledajte u belo-srebrnoj boji. Tu gde je razmak, tu ćete vidjeti konkretno sebe da ste u harmoniji i skladu sa osobama sa kojima želite biti. U vašem poslu, u vašem životu i držite koncentraciju. Koliko dugo? Pa onoliko dugo koliko su vam potrebni brzi rezultati. Ako već imate odnose koji nisu skladni, na poslu i u životu treba da radite više. Ukoliko je to nešto što hoćete da regulišete recimo za 3 meseca, vi ćete da upravljate 2-3 minuta dnevno. Ali zaista ako vam je potrebno da se to što pre reguliše, onda ćete odvojiti više vremena. Onda to neće biti 2-3 minuta dnevno, nego će biti 20 minuta. Dakle, vi sami odlučujete o tome koliko su vam brzo potrebni rezultati i kojom brzinom ćete to postići, odnosno koliko ćete vremena uložiti u svoj lični razvoj. Ja vam želim sreću na tom putu, znam da ćete uspeti 100%, ako je nas toliko uspelo, uspećete i vi, samo odvojite vreme za sebe i svoj lični napredak. I imamo još prijave za obuku uživo u hotelu Holiday Inn na Novom Beogradu 18. i 19. maja 2024. To je subota i nedelja. Broj mesta je ograničen u sali, zato se prijavite sada. Prvi deo je obuka od cilja do rezultata, brz put. Cena je 97 eura. Drugi deo je uspešan online biznis od početka i razvoj. Cena je 97 eura. I treći deo je VIP, upućivanje na rešenje. Odgovor tu dajem svakom pojedincu i konkretan rad u sali će biti prisutan za ovaj deo. Treći deo, znači VIP, tu ću doneti i dijamantski aparat doktora Grabovoja, možda ću doneti sve aparate, ali bitno je da je ovaj dijamantski tu i da vidite kako radi on, šta sve možete da odradite i da steknete lično iskustvo. Cena je 197 eura za ovaj treći dan koji je u stvari VIP i gde se zaista posvećuje pažnja svakom od vas koji ima šta da pita, a obično, znate kako je, kada neko ima nešto da pita, obično se rešava 90% problema u sali, oni drugi koji su hteli da pitaju slično, svi dobiju odgovore. Tako da niko ne izađe, a da nije dobio ono što mu treba za taj dan ili za taj period života da se unapredi baš puno. I ja se ovom susretu radujem se naravno za sva 3 dana, jer uživo nisam radila seminare još od pre korone, a sada ćemo raditi zajedno, možda opet ustalimo da ova zajednička druženja uživo
budu postojana 2 ili 3 puta godišnje. Isključivo ću raditi u Beogradu, da putujem više neću nigde. Toliko sam se naputovala i održala seminara da više zaista mi ne pada na pamet da sednem ni u avion, ni u auto, niti da se maltretiram u putu, već hoću da radim na najbolji mogući način i da dam najbolji deo sebe, a to je rad ovde u Beogradu ili konkretnije na Novom Beogradu. Dakle, kome god trebaju znanja, može da dođe. I ja sam išla po znanja po celom svetu, putovala s jednog kraja sveta na drugi kraj sveta. Nije mi bilo teško ništa. Koliko sam znanja dobijala, pa u to vreme, znate šta se moglo znanja dobiti? Dobijete 2-3%, sve je to bila magla i laž. Jedina znanja koje vi sada dobijate 100% istinita, to su znanja vaše duše i to je ovo učenje koje nam je dao doktor Grabovoj, jer vi preko kontakta sa svojom dušom i kontakta sa Bogom strukturirate svoju svest na uspeh i dolazite do rezultata koji su vam potrebni. Za neke rezultate ćete upravljati duže, za neke kraće, ali ćete znati i oni koji su već u upravljanju znaju da se sve postiže. Znači, koliko para, toliko muzike, koliko uložite vremena, takav će vam biti i lični razvoj i lični rezultati. Dakle, sve zavisi od vas. Vi sami znate da sam dala tonu materijala besplatno, koje god hteo da nauči, mogao je da nauči. Ko želi da uči dublje, dolazi na seminare i svakako ćete sami odlučiti da li ćete se zadržati na besplatnom sadržaju ili ćete dolaziti po dublja znanja, gde ćete imati i mentorski rad i trenerski rad i sa mnom i sa mojim trenerima i gde ćete zaista napredovati daleko, daleko brže. I oni koji su radili sami na YouTube-u po 2-3 godine, pa merkali da li će dolaziti na seminar ili neće, kad dođu na obuku, posle 3 dana kažu da su naučili više nego za 2 godine, što su radili sami. Dakle, i dalje ono što ću vam reći, to je da YouTube ne dozvoljava da ja detaljno idem u svaku temu, jer onda bi to bili seminari od 4 i 8 sati, to je ono što radim na plaćenim obukama. Ovde dobijate samo delove, uvodne, za brzo razumevanje i da možete da već imate te početničke lepe rezultate i oni su dostupni svima. Ovaj jedan klip da se uradi, rekla sam vam, posle usvajanja novih algoritama na YouTube-u zahteva preko 8 sati rada, plus tehnička služba da uradi transkripciju, SEO i tako dalje, optimizaciju. Ogromno vreme zahteva, prema tome primite ovaj dar na ovom YouTube kanalu sa zahvalnošću, kao što sam ja zahvalna Bogu što je ova znanja spustio svima nama. Zahvalna sam i vama što zajedno upravljamo, jer da nije nas, ko zna šta bi bilo na Balkanu, mi ipak upravljamo non stop, da ovde ne bude ratova. Nikada više. A onda tu vibraciju širimo dalje na ceo svet, ali svako mora u svom području da ima upravljače koji će raditi za taj cilj da bi narod živeo u miru. I tako, dragi gledalci, dolazimo do kraja ovoga klipa. Sada ste bolje opremljeni da razumete dinamike koje oblikuju naše odnose. Imate već jako puno brojčanih nizova, sad ste dobili i ovaj za harmoničan i rad i posao, dakle kompatibilnost. To je nešto na čemu se radi, raste i razvija, bilo da je u pitanju vaša veza, posao ili bilo koji aspekt vašeg života. Podelite sa nama u komentarima vaše iskustva i mišljenja o kompatibilnosti. Da li postoji neki aspekt o kojem nismo pričali, ali biste voljeli da čujete više. Takođe, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se na naš kanal za još mnogo zanimljivog sadržaja. Do sledećeg puta, budite kompatibilni sa svetom oko sebe i naravno budite srećni. Uvek se setite da imate brojčani niz za sve moguće 519,
7148, posle prve 3 cifre 519 ide razmak. Tu gde je razmak, već zamislite da ste svoj jedan cilj ili sve ciljeve već ostvarili. I držite koncentraciju par minuta ili onoliko koliko vam trebaju brzi rezultati. Ja sam nekad s ovim brojčanim nizom radila i po 2 sata, a sad radim minut 2. Nije mi potrebno više. Dakle, kliknite na zvonce da biste dobijali obaveštenja redovno. Želim vam da budete srećni, večni, da budete kompatibilni i sa sobom i sa celom okolinom i da zaista budete kompletno ispunjeni i ushićeni životom ovde i sada. Poljubac svima.